Kakve budale, Isuse Marija. A ne mogu polako srce, a ugazi se. Evo, uvatite se ritam, dobre. Se drži, ne skupa išta. Dvije rupa. O, ne nogom to uvati. Op. Jesam. Aj, očisti grablje. A ništa, nije on pokupio sam. Što rekao, vele? Aj, uvrćemo, kurat ćemo ga do kuće. Aj, mora. Jakva budala. A poklopit će ga vrata jebot. Vrata išta. Bežite ljudi. Čudo, vidi, šovu se naprave s tim. Čekaj, da se namislim. Hoću pa ne izbaciti. Nema me šta izbaca ko budali. Ma, je. Aj. Nemoj izbaciti me vanka. Pogledam građu. Ovo je ništa. Šta je to, žaba u grabljama, ej? Grablje, skaču, ne vrtaj mi vidi. Talibani glupi. Ti si glupka, kurac, sami se grablje ništa ne služi. Svi, izašao se. Hvala ti. Nećeš. A znaš kako ovako? To je to, ali? Ali ako ćemo napraviti...